Učenik gimnazije Jovan Jovanović Zmaj u Novom Sadu Milan Gašić na ovogodišnjoj Balkanskoj olimpijadi iz fizike u Albaniji osvojio je bronzanu medalju. Milan je nekadašnji učenik generacije osnovne škole Žarko Zrenjanin u Kikindi i to je bio povod našem kolegi Branislavu Ugrinovu da ga ugosti u njegovom rodnom gradu. Bane, hajde za početak da čujemo kakvu je konkurenciju imao Milan u Albaniji i kako je proteklo takmičenje. Sjajne su bila naša deca na Balkanijadi iz fizike u Albaniji, imajući u vidu da su imali žestoku konkurenciju, pre svega iz Rumunije, koji su se i te kako dobro pripremili za ovo obrazovno-naučno takmičenje. Hajde da mi na ovu temu porazgovaramo sa Milanom Gašićem, učenikom gimnazije Jovan Jovanović Zmaj u Novom Sadu, osvajač bronze na Balkanijadi. Milane, za sam početak, ja sam u uvodnom delu rekao da je bila žestoka konkurencija. Kako je bilo takmičenje, koliko je bilo naporno i kako je teklo pripreme za sve ovo? Pa dobar dan, što se tiče takmičenja prve organizacije, dobro smo bili ugošćeni, imali smo obilazak grada i sve je bilo u najboljem redu. A što se tiče samog takmičenja, zadaci su bili dosta netipični i nikada ranije nismo susreli sa takvim zadacima, tako da je bilo dosta teško pripremiti se, ali uspio sam da savladim i na kraju da ostavim dosta dobar rezultat. Koliko ti ovo znači? Ti si bio učenik generacije osnovne škole Žarko Zrenjanin ovde u Kikindi. Definitivno si nastavio na najbolji mogući način osvajanjem bronze. Dakle, koliko ti ovo znači za neko dalje školovanje? Pa vama mi znači ovaj uspeh jer je ovo moje prvo međunarodno takmičenje i vama sam zadovoljan što sam uspeo dobro da se pokažem, jer uvek je lepo da znamo da smo dobili onome što radimo i kada dobijemo priznanje za to, ono nam daje još veću motivaciju i Da, veću motivaciju, ali i borbu, ili tako, za dalje napredovanje. Jeste. Ja planiram u narednim godinama i dalje da se takmičim i cilj mi je da prođem na kraju na Međunarodnu olimpijadu iz fizike. Eto, upravo si mi dao i šlagvort, dakle, o nekim tvojim daljim koracima. Trenutno si učenik druge godine, na jesen krećeš u treći razred gimnazije. Koji su to neki dalji koraci? Gde sebe vidiš u nekom narednom periodu, narednim godinama? Pa, od uvek sam bio sklon tim prirodnim naukama, kao što su matematika i fizika. I mislim da su to bazične nauke jer bi ja želao da se bavim IT strukom i sebe vidim u tom nekom delu. I takođe planiram verovatno da ostanem u Srbiji i to je to. Divna poruka. Pomenuli smo u uvodnom delu da su Rumuni takođe bili dobri na ovom takmičenju. Imao si prilike da razmeniš iskustva i sa drugarima iz drugih zemalja. Koliko ti je to značajno? I pretpostavljam da ste nakon takmičenja svi u nekim dobrim odnosima i kontaktima koji će se možda proizvesti u nešto možda kvalitetnije u narednim godinama. Da, mislim da je to po meni i najlepši deo mog iskustva, jer sam upoznao mnogo drugara iz raznih delova Balkana, takođe i Evrope i oni su takođe se bavi isto i ovim što ja, tako da je uvek dobro imati nekog sebi sličnog. Neka tako bude i u narednom periodu. Hvala ti puno, Milane, čestitam od srca na ovoj nagradi. Hvala puno još jednom. Inače, Goran, ono što je jako lepa priča u vezi sa ovom temom koju smo obradili, jeste to što su učenici iz Srbije koji su se nadmetali na Balkanijadi iz fizike u Albaniji, pored našeg Milana Gašića iz Jovine gimnazije u Novom Sadu, nastupila i trojica učenika iz Beograda. Jedan od njih je osvojio bronzu kao naš Milan, a dvojicu su osvojili zlato i na osnovu celokupnih rezultata Srbije osvojilo ubedljivo prvo mesto. Mi možemo samo da kažemo bravo, imamo na koga i da računamo i na koga da se ponosimo. Bane, hvala i tebi, hvala i Milanu, naravno, evo, čestitke i od nas na njegovim uspesima.